Pored mene je Dina. Dina je danas moj klijent. Dina, ćao, dobrodošla. Bolje vas našla. Kako se osjećaš, Dina? Divno koji uvijek. To mi je drago da čujem. Mi smo se danas okupile da bismo rešile jednu temicu koja tebi onako malo se vrzno po glavi već izvesno vreme. A pre toga me zanima, da li ti u redu da današnje druženje tim povodom traje oko nekih pola sata? Na uredu. U redu. Da li ti u redu da za tih pola sata mi poslušimo sve što treba, kako treba i da ta tebica više nije tebica? Apsolutno. Okej. To je skroz u redu. Okej. Da li se slažeš da za potrebe rešavanja teme, ponekad možda postavim neke provokativne pitanja ili nešto što ti trenutno možda na drugoj situaciji ne bi odgovaralo, međutim, u službi rešavanja onoga što oko čega imaš neke dileme, da su dozvoljeno, nema pravila, da je dozvoljeno sve što ja procenim u tom momentu na tebe. Snaći ću se. Okej, to prviš povjerenje da ćemo rešiti ovu temu i da ćete voliti pravi putem. Od 1 do 10? Od 1 do milion. Milion. Okej, ajmo da vidimo šta nam je današnja tema. Tema koja se nekako u poslednje vreme izdiferencirala u mom životu je da taj spoj između novca i zdravlja. Nekako sam ja negde uvezala u svom životu da ako imam neke velike pare, da ću možda taj novac trošiti na nešto što ne treba, a vezano za zdravlje. I ne nešto strašno, ali nekako tako mislim da kao ako mi nekako dođe taj novac, ili posebno ako dođe lagano, da ću ja vrlo brzo morati da ga potrošim, pa da sve to bude opet izdinarisano. I taj deo me, koliko god se osvešćujem to kod sebe, prati. Okej. Ako sam te ja dobro razumela, ti si negde povezala priču velikog novca sa urušavanjem zdravlja. Povezala sam... Ili ti odliv tog velikog novca na lečenje? Da, to da. Okej. Ako dođe taj veliki novac, on će prirodno nekako, da bi sve bilo kako valja i da bi se ja ozdravila, on će otići za zdravlje. Okej. Kako bismo onda tačno formulisali temu? Šta ti želiš da postaneš od ovoga? Ja želim prvo da razdvojim te dve stvari, da je zdravlje stvar za sebe, drugo da je novac. Zdravlje je zdravlje, novac je novac. Novac je novac. Drugo, mislim da okrenem toga. Da zdravlje bude još bolje i sigurnije, ako je novac veći. Okej. Reci mi uopšte, odakle ti potiče ta ideja da vežbaš novac za zdravlje? Mislim, kako je, da li možeš da negde pitaš svoje nečasno da samo izbaci šta je uvezalo novac i zdravlje da idu ruku pod ruku i to na štetu zdravlje? Meni se javlja da je to neki poredak koji postoji negde u univerzumu. Da to mora tako da bude, da su sve te neke oblasti vezane jedne za drugu. Recimo, ako zaradim na glumeći nekom komadu, ne znam šta, onda ću da potrošim novac na glumce. Ako zaradim, recimo, u sferi nekoj gde ja radim, pa zaradim velike pare, onda ću potrošiti u toj nekoj sferi. Znači, nekako mi je to... A kada se vezano sa zdravljem? Pa recimo, radila sam neke projekte koji su bili vezani za klinike, zdravstvene klinike. Možda je od tada to došlo. I onda, kad god bih dobila neki veliki novac, imala sam utisak da moram odmah da ga potrošim ili bih ga trošila na nešto tako. Pa, otud ta neka veza. Otprilike kao da odande od koga uzimaš, tu treba i da vratiš, tako nešto. Okej. Kako ti se
se recimo čini ideja koliko novac i dalje veze za zdravlje, da što više ima novca, to ti je bolje zdravlje i to imaš veće zdravlje. To svakoga dana u poslednjih nekoliko meseci, posebno kako se družim sa mojom dragom Tanjom, osvešćuje. Ok, i na kom sam sad nivou, recimo kad pomisliš što imam više novca, to sam u boljem stanju i zdravstveno i na sve druga neće. Četiri. Ok. Reci mi, kako ti se čini, recimo, ideje da si razmišljala nekada o tome da zdravlje novca nema nikakvu dodatnu tačku? Treba to da ocenim. To si uopšte razmišljala na tu temu. A ako nisi sad, kad ti ja to padne na pamet, recimo to si čula sada kao zdravlje novca, ne moraju da imaju nikakve veze jedno s drugim, kako ti to zvuči? Ne mogu to da zamislim. Ti, da li bi mi rekla koji razlog zašto ne možem zamisliti? Pa imam dve tačke. Prvo, mislim da je to tačno, sasvim. Znači imam ta neka predubeđenja. Ljudi koji uopšte nemaju novca mogu da budu skroz zdravi. I to mi stoji u glavi. Kao i obrnuto. Kao i obrnuto, naravno. A s druge strane, imam takođe predubeđenje da ljudi koji imaju novca nekako troše taj novac za svoje zdravlje više. Ok, da li hoćeš mi kažeš da ti ljudi ulažu svoj novac da bi poboljšali svoje zdravstveno stanje? Ok, da ne misliš onda da taj novac doprinosi boljem zdravlju? Da oni imaju šta da ulažu u svoje zdravstveno stanje, da im zdravstveno stanje bude bolje? Mislim, ali ja imam pogrešno gledanje toga i je što je potrebno da ja lično pređem na taj nivo da to tako da li bi sada htjela da zapitaš sebe šta je to što utiče na tvoje razmišljanje o lošem zdravlju ukoliko zaradiš veće novce? Prosto razmisli, zavidi u sebe prvo što ti nešto izbaci. Šta je to što te navodi na razmišljanje da ti kad zaradiš veći novac možeš da potrošiš na svoje zdravlje? Prvo što mi izbacuje nesvesno je borba. Ja sam naučila celog života da se nešto borim za nešto. I za zdravlje, i za novac, i za posao, i za svašta nešto. I onda, ako bih imala puno novca, mogla bi da obezbedim sve što mi je potrebno za zdravlje, što je moj cilj, jer da mi je do zdravlja jako stalo. I onda, onda se ne bih borila, a kad se ne boriš, nekako mislim da se čovek olenji i da pređe u neku vrstu dekadencije. Mislim, koliko ti je korisno tako biš? Apsolutno nekorisno. Ovo razmišljenje da. Nekorisno. Ok. Dok ne misliš da radiš nekorisno za sebe? Do sad. A kako bi bilo recimo od sad pa ubuduće kad će osjećala da je to razmišljenje nekorisno? Šta koristi razmišljenje za sebe? Pa ne, koristije je da takođe nađem druge načine borbe koje mi prijaju u mom telu i moje duši, ali da idem na viši nivo i tela i duše i umnog i psihičkog i svakog nivoa, a ne da se borim samo za ovo golo održavanje koje recimo, iako ja mislim za sebe da dobro živim, da je meni skroz okej i tako dalje, ali u stvari stalno održavam taj nivo isti. Zdravlje mi je okej, ne treba mi ništa, novce imam za sve što mi treba i to je to. Kako se čini ideja da sad tu borbu koju stalno spominješ, skroz bacimo tamo negde iza i novce i zdravlje? Ne diraj mi borbu. A kako se čini recimo da malo pomerimo, samo da jednostavno je odvojimo malo ovaj, da iz tog kola jednostavno izvučemo borbu, znači nek igraju novac i zdravlje i dalje kao tu igranku, ali da tu borbu prevestimo negde gde je ona potrebnija, korisnija i tako dalje.
Može. Kako se osjećaš sada kad si tu borbu ovo? Pa, osjećam se malo opušteno. A kako ti se čini sada, recimo, da novac i zdravlje koji se drže za ruku u tom polu, da puste te ruke i da zdravlje ostane svoje polo, a novac ostane svoje polo? I da svaki igra svoje polo, onako na vrlo visokom nivou, kao neki vrhunski folklor. Znači, zdravlje ima svoje igrače, novac ima svoje igrače i tu paralelno koegzistiraju jedno. Teško. Meni, ako nemaš zdravlje, ne možeš da zarađuješ velike pare. Kako bi bilo da je zdravlje sasvim zdravo, znači ono je zdravo, ima svoje zdravo kolo, novac je zdravo, ima svoje zdravo kolo, samo prosto igraju svak svoje kolo, ne moraju da idu u istom kolu, samo to. Da. Koliko ja to vezam. Pa možda zamisliš prosto da su se pustili, znači pustili su ruke i zdravlje je sazvalo svoje saigrače, ima svoje kolo, što je fantastično, cupkaju svi veseli, čili, radosni. Vežbaju. Jeste. Treniraju, i Novac ima svoje saigrače, imaju neke vrhunske performanse, znači za svoju dušu, za svoj grož, i uopšte ne obaziru se jedno na drugo Novac i zdravlje. Ali mi tu opuštenost. Okay. Opuštenost kod Novca. To mi fali. Da imam osjećaj opuštenosti ovog Novca. Okay. Pa onda može da to bude kolo za sebe i kad god. Hajde da vidimo šta nedostaje oko te opuštenosti. Prvo što ti izbaci, ne znaš, šta nedostaje oko opuštenosti oko novca? Šta ti izbaci? Pa ono što mi prvo pada na pamet je to je ona iskonska sigurnost koju sam recimo videla kod žena koje žive u Švedskoj. Eto, to mi pada na pamet. Radila sam neki projekat sa Šveđankama. Ono prosto zrače tom sigurnošću, vidi se da je to 77 kolena iza, da su se tako osjećale. Kako se tebe čini ideja da si ti sada ta koja zasniva to koleno koje ima apsolutnu sigurnost i sve što može da ostavi budućim generacijama? Da od mene počinje. Da. Kako se sviđa ta ideja? Fenomenalno. Šta misliš, šta je potrebno da se ta ideja realizuje? Potrebno je da samo krenem sa tom idejom. Da li si razmišljao da kreneš sa tom idejom? Da, to je dobra ideja. To je dobra ideja. Kako planiraš tu ideju da provedeš u delu? Od sada, okej. Kako bi ti se činilo da sada zavirim malo u tvoje nesvesno i da istrpam iz njega potpuno, znači pošto je ono pretpuno svega što tebi treba, da iz njega istrpamo, znači apsolutno opuštenost prema novcu, prema materijalnom, prema trošenju, prema zarađivanju, znači se apsolutno opuštena prema toku i na novcu u tom životu. Da li mogu da se zamisliš i da jednostavno dopustiš svoje nesvesno, samo otvori jednostavno taj kanal gde je ta opuštenost kanalisana, da ona otpuši taj kanal i da samo krene kao neka bujica ta opuštenost prema novcu, prema financijama, prema toplom novcu, prema tom životu. Nesvesno odlično zna gde je to. Samo zamoli svoje nesvesno, molim te da li bi otvorio kanal apsolutne opuštenosti prema novcu, prema toplima novca, prema materijalno, prema sve mu se veša u mojom životu, prema putinu novca i toplima novca. I neka se samo krene, nek se potpuno zacizdi i preplavite celu ta apsolutna opuštenost. To je bio kanal koji je trenutno bio malo, kao da je spušten onaj, kao neka brana, a sad je to probilo tu branu i potpuno je onako krenulo da si potpuno ono opuštena i preplavljena pozitivnim emocijama. Kako se osjećaš sada kada je u pitanju opuštenosti?
Kako se mi voleti, da se ne znači sam tako? Šest. Šest, okej. Okay. Da li bih htjela da istražiš šta nam fali do 10? Ali mi... još sigurnost i opuštenost. Rasterećenost, podrške. Okej. Okay. Ličnu podršku. Kako lične podrške? Da. Okej. Okay. Da li bi ti bilo u redu sada da sklopiš oči, da se potpuno otvoriš svim tim resursima koji su za tebe uvek tu kada ti treba? Da jednostavno dopustiš da oni apsolutno uplove u tebe i da te ispune celu. Znači sve to što si napravila, ne jedan resurs, nego svi resursi koji ti nedostaju da bi ti bila cela, da bi zdravo funkcionisala po pitanju novca, po pitanju izoblja, po pitanju opuštenog života kada je materijalno stanje u pitanju. Kroz neke te plave, sve te emocije, sve te osjećanje. Ti resursi nek te napune apsolutno od glave do pete, da bi ti osjetila apsolutnu opuštenost u pitanju novca. Okay. Sad dozvoli da te još dopune, znači koliko god si napunjena sada, dozvoli znači da se još izlije u tebe, nek se i preliva i neka osjećaš i vidiš da se preliva, da se širi svuda oko tebe. Ali samo dozvoli znači taj osjećaj da se toliko preliva da prosto jednostavno znači svuda oko tebe da ga upijaš svakim svojim udahom, svakim svojim pogledom. Situacija kada je u pitanju 8-9. 8-9. Da li ti da dopustiš svom nesvesnom, samo da kad zamoliš bez razmišljenja, samo da pokupi sve one uglice koje ti trenutno možda nisi na svesnom nivou mogla zakačeš, samo neka pokupi kao neka pajalica paučinu ovaj po stanu i samo neka fljusta na neku ravnu ploču i okreni druge strane. Da javlja mi se figura jedne žene koja je onako kao statua i oko nje je vodopad. Okej. Okay. Okay. Koliko se sad ide ona kako se pojavila ta figura? 9. 9, okej. Ajde vidimo što nam fali do 10. Kako ide? Sve vam dopusti, to nešto da, se tako izbaci. Da ta figura poraste. Ajde, uveličaj tu figuru koliko god je potrebno da dobiješ idealan rezultat. Sad mi se javlja ono što, o čemu smo pričali malo pre, da ja u stvari treba da počnem od sad pa nadalje za svoje pokoljenje da se osjećam tako. Instaliraj to. Zato ta figura, verovatno. Ok, instaliraj to, znači instaliraj to. Instaliraj znači to. I koliko se sada idealno? 10. 10, da li 10 ketina? To je 10 ketina. To je 10 ketina. Znam cilj, znam šta mi je smisao. Okay. I onda mi je to u redu. A reci mi, a koliko ti se sad čini nezavisno ovo polo novca, u odnosu na ovo polo zdravlja? Sasvim nezavisno. Čak jedna jaka podrška, jaka potpora. Mogu i zajedno da nastupaju na nekom programu muzičku. Ova. Fenomenalan, idealan krug beskonačnosti. A reci mi, kako se sad čini ono s početka one neke uvezanosti koje si imala tamo nekada davno? O novcu i o zdravlju. Čini mi se bez veze, naravno, ali je suština što sam ovdje došla do smisla. Shvatam šta su mi sve bile blokade, ali nekako sam je otkrila smisao zašto mogu da idem napred i zašto je to u redu. Znači, jer to nije ono usko samo za mene ili moju porodicu, nego to je za mnoga pokoljenja i mnoge žene ostalo koje će da dođu i to mi je onako baš mi je naučio. Okay. A reci mi, kad bi se sad decilo odjednom da zaradiš neke
milijarde. Kako bi se osjećala? Kako bi zdravlja bila? Još bolje. Kako bi te milijarde uticale na tvoje zdravlje? Odlično. Bilo bi još savršenije i potpunije moje zdravlje. Onako, potpuno zdravlje. Drago mi i srećan sam. Reci mi, da li misliš da je nešto drugačije u odnosu pre nego što smo počele ovaj razgovor? Jeste, jeste. Uvijek će mi ostati ta figura žene koja izlazi ovako iz vodostoka, koja će uvek da stoji onako od sad pa nadalje, tako da neću imati prepreka. Okay. Divno. Gina, nama je ostalo još nekih 10 minuta. Ove, na koji način želiš da utrošimo ovih 10 minuta, da li ima još nešto o čemu bi volao da pročeskamo? Možda da prokomentarišem. U početku mi se činilo, odjednom su mi se pojavile sve neke blokade razno razne, tako da sam mislila da ne znam uopšte sa kojih strana ćemo to da razrešimo. Mi se javila i borba i povezanost u svemiru i uverenja i gde ću ja sa tim, šta ću i kako ću. Mislila sam da ću da nekako... mislila sam da ako borbu izbacim kao takvu, da je to jedan deo, da ću uspeti da onda budem okej sa sobom. A onda sam u stvari ukapirala da nije samo to, nego da mi je trebao taj više smisao. Koliko su sad korisna ova saznanja koja si otkrila? Kao nebo. Toliko. Super. Mnogo ti hvala. Hvala tebi. Imamo još malo vremena, ako ti ćeš na brzinu, još neku temicu, ako imaš nešto da prečešljamo. Pa ne znam, ja sam toliko pod utiskom ove teme da mi ovo... Reci mi ovo što si nabrojala, kako su se javile sve te blokade na početku, gde si mislila glava ti je ovolika, ne znaš kako ćeš to sve da poslušiš, tako dalje. Kako ti je sad odnosno o tome, kad se setiš tog perioda i ti blokada? Svako je zauzeo svoje mesto. I kad ti se čini da je to bilo? Pa, bukvalno je kliknulo sve kad sam shvatila smisao. Kad je u stvari moj pitanje bila ta sigurnost koja je iskonski sa ove strane ili sa one strane kod onog da mi možemo da budemo ti koji napravimo rez i idemo dalje. A reci mi, a što se tiče tih svih blokada, kada ti se čini da si ih imala? Nekada davno ili sad skoro ili kakav ti je sad osjećaj kad se osnovniš o to? Pa davno. Što se ni ne sjeća. Ne, možda vidiš u tih stvari, mislim čak. Davno prošlo vreme, Aurisa. Plus kompetakad. Tako da... Da li imaš možda neku metaforu koju živiš ako bi volila da promeniš? Pa... Možda imam metaforu... Ne znam što da kažem koju živim, ako želim na promenu. Sigurno postoji mnogo njih. Trenutno ne mogu da se setim. U ovom trenutku ne mogu da se setim. Možda... Da zavrtim svet oko sebe. Da se ne vrtim ja oko sveta. Celog sveta. Što je do sad, nego da bude obrot. Jer tako mogu da ga promeni. Onda na pravi način. Ako sam se dobro razumela, ti bi želela da u stvari budeš super glavni glumac u svom filmu. Nije neophodno, ali da ja... Da ti kreiraš svet. Da ja kreiram. Da ti kreiraš svet. Da ja kreiram. Okej. Ne moram ja da budem glavni ili sporedni, ali da ja kreiram moj svet. Okej, a reci mi koliko si sad idealna kad pomisliš to ja kreiram svoj svet, koliko si idealna? 7-8. 7-8. Hoćemo da idemo bez ketine, da li ti je to u redu? Okej. Da li bi zapitala sad svoje nesvesno
šta nedostaje, to bude da se sretina u izjavi ja kreiram svoj svet. Bez logiciranja, znači prvo što ti nesvesno izbaci ja kreiram svoj svet, šta ti izlazi da bi bilo da se sretina? Isto opuštenost mi pali. Opet opuštenost? Da. Ok, a šta je s druge strane opuštenosti? Zec. Kad si sad osvestila tog zeca, koliko si sad idealna da ti kreiraš svoj svet? 9. 9, to je neki baš ono super brzi, brzi, sposobni zec, bravo. I ogroman. Fenomenalno, okej. Da li bi onda sad upitala svoje nesvesno šta ti fali do te desetkecine, od 9 do desetkecine, da ti kreiraš svoj svet? Znači kad kažeš ja kreiram svoj svet... Fali mi kopče. Kopča. Ovako vidim kao jednu kopču koja je fali. Okej, kopča. Kad okreneš kopču, šta izlazi s druge strane? Izlazi neka kao... Nije lepeza, kao ogromna lepeza, neka kao spektar svega. Okej, koliko se idemo s toma deža? 9,5-10. 9,5-10, ali da bismo baš učvrstili da je desetketina, da istražimo i to malo što nedostaje, da fali da je baš onako desetketina na kub. Ja kreiram, znači, svoj svet. Ne fali ništa, to je desetketina. Kad sam sagledala tu lepezu, tu ima tačno, mogu da biram koji hoću deo lepeze da uzmem, koji hoću da savijem, koji hoću da otvorim. Kako se sad osjećaš kad kažeš ja kreiram svoj svet? Sedam. Sedam, okej. Da bi apsolutno bila u tome da ti kreiraš svoj svet, šta nam fali da se sjeti? Hrabrost. Hrabrost, okej. Okay. Sve druge strane hrabrost. Bistrina uma. Bistrina uma, okej. Okay. Koliko si sad idealna kad je izašao bistrina uma? 9. Ajmo sad ovako, ajde ponovo znači da nadomestimo te resurse hrabrosti, bistrina uma i opuštenosti. Znači kada pomisliš ja kreiram svoj svet, odjednom osjeti kako se sliva, znači ogromna količina hrabrosti, bistrina uma i totalna opuštenosti i potpuno, znači, svim tvojim čulima to je do savršenstva, znači, dopunjeno i napunjeno. Znači, sve to što ti nedostaje, da si ti ta koja kreira svoj svet, ispuni se svim resursima koji su ti potrebni, što god ti pada na pamet od ovoga što nisi nabrojala, ali potpuno, znači nadomesti sve resurse da si ti tako kreira. Ponovi u sebi, ja kreiram svoj svet i samo dopusti gde vidiš da malo škripi, samo ubrizgaj taj resurs, ubrizgaj ga do 100%. Bukvalno nabilduj sve to što ti fali da bi ti kreirala svoj svet. Ne moraš ni da izgovoriš šta je, ali prosto to što osjetiš, samo jednu dopinj injekciju, znači samo jednostavno onako instant napuni sve te resurse onako do maksimuma, kao neki kvasac da je odjednom se onako kao napunio te neke praznine koje su, negde si 7, negde 3, negde 10, nebitno, ali znači tu gde fali, samo kao neki kvasac, odjednom je šiknulo to i napunilo znači, sve te stalaže za te resurse. Imam ovaj u glavi... Izlazi mi reka, moćna reka, koja sve to savladava i sve ima. I ona je lepa i moćna i velika i gde god treba ona prođe, gde god može da probije, ona probije, gde ne može ona ode okolo na onaki tamo Dunav od Đerdapa, tamo gde je najjače najbolje. Koliko si sa tom rekom i gledala da ti kreš? Desetketina. I sad kad pomisliš ovako ovaj... Na reku, i na mene, i kad kažeš tu rečenicu, ja sam se ja kreiram, koliko si verodostojna u tome? Da. Desetketina. To je skroz desetketina. Dina, hvala ti na uspešnoj sesiji. Hvala tebi. Hvala vama što ste se družili sa nama. Hvala. Nadam se da vam je bilo korisno. Svako dobro, prijetno.